U okviru kampanje za predstojeće predsjedničke i parlamentarne izbore u Srbiji 3. aprila Pirot je posjetio dr. Vojislav Šešelj, predsjednik Srpske radikalne stranke i nosilac liste za predstojeće izbore za narodne poslanike. Pirotski okrug na listi Srpske radikalne stranke ima 6 kandidata za poslanike. Mi imamo 6 predstavnika na poslaničkoj listi i ja smatram lično da smo prilično spremni za izbore zato što smo dosta radili godinu i nešto dana, obnavljali smo odbore, imamo jedan u Pirotu sasvim nov odbor, takođe ostali odbori u ovom okrugu savršeno funkcionišu. Ljudi su vrlo zainteresovani za naš rad, što se može videti i po ovoj gužvi danas. Oni vrlo rado prihvataju profesora doktora Vojislava Šešelja i ja sam lično ponosna na ovu kampanju gde mi delimo narodu knjige. Zaista je to mnogo bolje, ja lično smatram, nego upaljača i druge promomaterijale. I ljudi generalno vole da čitaju i vole sve što je vezano za Haški tribunal, naravno. I u svakom slučaju, gde god da se pojavi predsednik Srpske radikalne stranke, profesor dr. Vojislav Šešelj, svuda je ovako srdačno primljen i mi smo generalno zadovoljni i smatramo da ćemo uzeti dobar deo glasova na izborima. Mi smatramo da je naša politika koja je okrenuta ka Rusiji, prema tradicionalnim vrednostima, jedna od najboljih, u stvari da je naš program jedan od najboljih programa koji se nudi na političkoj sceni i po ovoj gužvi takođe vidimo da ljudi to vrlo lepo i prepoznaju. Naročito sada u ovoj političkoj situaciji je vrlo bitno da imamo taj neki jak nacionalni motiv i u parlamentu, a i u vladi.